neće snimati kad počne, trebao bi da vidim da snimim. Pa ne, znaš da to treba da snimim. Nema ni jedan. Ja sam bez sebi. Sad ja treba... Kod ljudi kratko. Teško, ja vidim jednu što. Jednu je tamo sigurno. Je može sad malo nazad? O Bože, jel ste se, ja? Probaj! Uđi probaj! Možda da se proći. Samo da prođi. Jesam, nego me neko šutnu, ali okej. Zagrebu ni ovako.